za ratare nema iste godine. Svaka je posebna i svojim čudima unosi brojne neizvesnosti u proizvodnju pod otvorenim nebom. Zbog toga sigurna dobitna kombinacija u ratarstvu ne postoji. Ali postoje na sreću neka rešenja koja proizvodnju kukuruza čine izvesnijem. Jedno od njih stručnjaci Syngente su nazvali Forzea i ono obezbeđuje da uprkos napadima podzemnih štetočina i ptica, usev niče kao da je nacrtan. Pa moj sklop je idealno sačuvan i ima na druge parcele je dosta narušen sklop, koliko sam primetio. A na razliku susednih parcela koje su pretrpile veliku štetu zbog insekata i ptica, kod mene je očuvan sklop. U očuvanju sklopa dosta mi je pomoglo što je seme bilo tretirano Forzeom, tako da je sklop izvanredan, zaista. Pa uzeo sam sa Forzeom zato što to tretirano seme je, mislim, za te zemljišne štetočine mnogo dobro i dobro pospešava nicanje, lepo niče i ujednačen je sklop, kako da kažem. Imamo oko 80 hektara površine koje radim, a uvek sam uzimao zaštićeno seme, jer tu se izvlači i prinos i dobar rod i sve to utiče da bi što više izvukao, da bi ja to veću zaradu imao, jer ja ako nemam zaradu, velika su ulaganja, mnogo troškova i onda bi, ako nemam zaradu, onda zašto sam radio? Ove godine se pokazao kao pravi pogodak. Mogu se nadam vrhunskim prinosima. Mnogo se isplati, mogu da kažem da se stvarno mnogo isplati i preporučio bih svima da to rade, da kupuju zaštićeno seme koje će siguran prinos biti i siguran sklop i lepo će nići. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.